Sad smo razgovarali sa Sretanom Savom. Jeste meteorološki uslovi, ali čini se da veoma često i naš nemar utiče da se događaju ovakve stvari. Pa baš je tako, jer to je čisto neznanje ili čista greška ljudska. Napravila kanal postojeći godinama i tu neko se našao pametan i uzeo namerno ili nenamerno zatvorio kanal i evo sad na ljudi njiva pliva u vodu. I šta su obećali, šta će da urade? Obećali su ljudi, idu prioritet je tamo na Vašarište i tamo...